Igramo Minecraft, kopamo. Ako hoćete 3D realnost, pritisnite dugme. U redu. Čekaj. Evo, pritisnu se dugme i... Šta se tu dešava? Podstan kockast! Gde sam to igrao? Ja sam kockast. Ja sam u Minecraftu, super! Šta imam u sanduku? Beš sam ostavio. Aha, to. Idemo dalje. Idem po svetu Minecrafta. Ja hoću vidim kako drvo leti. Pa ću srubiti neke blokove. Wow, drvo leti, super! Nikad to nisam video. Celo drvo sam sjebao, ajde idemo dalje. A idemo dalje. Šta je to za zvuk? Creeper! Sigurno ima nešto u sanduku. U sanduku ima nešto. Karaš! Ama super! Pazi se Creeperu. Creeper, dođi, imam iznenađenje. Pobedio sam te. Sad je večer, pa zato moram da regnem i da spavam. Dobro jutro, ja. A idem u pećinu da kopam danas. Pa na svoju matigu da kopam. Ako šta, idem da kopam marmaze ako nađem. Dijamante. Wow, dijamanti, super, kopam. Ja imam dijamant. Šta to za zvuk? Zjeli me zombi. Ne. Kraj. Šta je to bilo? Zdravo, kako se zoveš? Ja se zovem Darija. Darija, ajde idemo do tvoje kuće. Ajde. U redu, ja nosim sa svom krevet. Ok. Ajde idemo u neke pustolovine, ovdje je malo dosadno. Ne znam, može. Sad ću skoro reći, pa zato moram da požurimo sa avanturama. Sad je noć. O ne, zombiki! Sad ajde. Bravo kuc, sad ću ja. Hajde Darija. Vidiš kako je puknuo? Da. Lijepo on puknuo, a? Da, baš je smiješno. Ajde da idemo nazad. Ajde. Sve jedno jutro. Ćao, vidimo se kasnije. Vidimo se. Nedostaje će mi spavanje. Transformacija počinje. Šta se događa? Ja budem normalan. Ko šta vi? Oj. Što se to dogodilo je bio super. Hvala za ovo. Pa...